Među nama smo ponovo i zaista deluje nam da ne prođe ni par dana da se ne desi neka saobraćajna nesreća u kojoj ne učestvuje autobus. Poslednja u nizu dogodila se ovoga jutra kod Lazarevca. U njoj je povređeno 6 osoba. U kakvom su oni stanju sada, to zna naša Radica Stevanović. Radice, koje su informacije koje si ti uspela da dobiješ iz urgentnog centra? Majo, svih 6 povređenih putnika imaju lakše povrede i to jeste dobra vest. Oni su nakon dijagnostike i nakon pružanja lekarske pomoći pušteni sa urgentnog centra na kućno lečenje. Dakle, saobraćajna nezgoda dogodila se rano jutro oko 6:30, autobus je sleteo s puta i nagao se na bok. Mi još uvek nemamo zvaničan izveštaj policije šta je uzrok ove saobraćajne nezgode. Međutim, kao što si rekla, čini se da svako malo izveštavamo o saobraćajnim nezgodama koje se dešavaju na putevima širom Srbije u kojima učestvuju autoprevoznici, pa se opet nameće ono pitanje o tehničkoj ispravnosti, ali i odgovornosti samih prevoznika, sekretarijata za javni prevoz i inspekciji. Ovog trenutka šaljemo jedan apel da se možda malo više obrati pažnja na sve te kontrole. A ovom negativnom bilansu saobraćajnih nesreća dodajemo još 2 koje su se desile prethodne noći, a u kojima je lakše povređeno 4 dece. Oni su takođe zbrinuti u Tiršovoj, imaju lakše povrede i pušteni su na kućno lečenje. Oni stručnjaci negde govore da jeste preventivna mera kada su u pitanju autoprevoznici, jesu, kako oni kažu, kontrole tih linijskih prevoza, tih linijskih ruta, gde bi, kako oni kažu, moglo bolje da se iskontroliše da li je ispravno samog vozila onako kakva treba i da li se zaista poštuju svi propisi. U ovom trenutku mogu slobodno reći da na Slaviji nema velikih gužvi, dakle, leto i pre tog zvaničnog početka, ako je suditi po saobraćajnim gužvama je stiglo. Dakle, u ovom trenutku nema nekih velikih gužva ovde u samom centru grada, ali s druge strane ja ću ponoviti još jedan apel stručnjaka, a to je da ipak ovo nestabilno vreme negde utiče na sve učesnike u saobraćaju, na samu koncentraciju, pa nije zgoreg da svi budemo oprezni i kao pešaci i kao vozači. Majo? Hvala mnogo, Radice, čak i kad vidimo da je Nemanjina praktično prazna, što je neverovatan prizor. Hvala najlepše, bila je ovo naša Radica Stevanović.